U Čačku se godišnje rodi oko 1100 beba i obavi 3300 ultrazvučnih pregleda kukova. Čačanskim mališanima pregledi će se od danas obavljati i u dečijem dispanzeru. Mi sada znači imamo priliku da odmah novorođena deca i kasnije odojčad budu pregledani tri puta u toku jedne godine. Znači, naši pedijatri, ako primete neku anomaliju, da mogu na vreme da reaguju i da se to dalje prosledi. To je to. Do sada se to radilo u bolnici, a sada je ta usluga dostupna ovde u Domu zdravlja. Vrednost ultrazvučnog aparata koji je doniran u okviru akcije Zajedno za bebe je 1,1 milion dinara. Da je potreban ultrazvučni aparat dečijem dispanzeru ovde u Čačku, ukazali su nam lekari dečijeg dispanzera. Ja sam prosto shvatila da je to nešto što je zaista neophodno. Oprema za bolnice i domove zdravlja koje Komercijalna banka donira predstavlja ulaganje u budućnost Srbije, ističu iz te banke. Za svako plaćanje klijenata karticom, Komercijalna banka izdvaja sredstva za opremu. Ja želim da kažem da je to deo kontinuiteta koji Komercijalna banka neguje u smislu pomoći našoj zajedničkoj budućnosti, našoj deci. I ovaj deveti grad u kome smo mi sa konkretnom opremom koja treba da obezbedi zdraviji i jači podmladak. U protekle dve godine Komercijalna banka prikupila je 47 miliona dinara. Akcija Zajedno za bebe biće nastavljena i u drugim gradovima Srbije.